prijatelj kanala Nebo. I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati o gaming konfiguraciji do 600 evra. Ja ne znam da li čujete u pozadini, ali non stop idu kamioni, zatvorili su magistralu, pa ukoliko vam bude smetalo da ono bam bam non stop, šta da radimo ljudi? Ovde, evo ga, čuje se. Šta da radimo? Ovde ispod nas ima, ispod naše zgrade ima put koji je praktično sada prva prolaznica između Kruševca i Kraljeva i onda jebi ga. Ok, šalno strano, ali znam da će smetiti, smeti meni. Pričat ćemo o gaming konfiguraciji do 600 evra i prvo što ćemo uzeti jeste procesor. Sada se pitate koji će ovo procesor? Pa naravno, standardni RTD 1200. Još nije izašao Coffee Lake od nas, tako da ne možemo se pozabaviti Coffee Lake-om. Verujem ćemo u gaming konfiguraciji do 700 evra možda ubaciti Coffee Lake, ali ovog puta držimo se sa RTD 1200. 3.1 GHz, 3.4 Turbo Boost, 4 jezgra, 4 threadova, odnosno 4 fizičke jezgra bez logičke jezgara. Šta to u praksi znači? To znači da ni jedna igrica, dobro, sad ćete kažete Battle of the Gates može Threadripper da pogura na 40%, normalno da može, zato što ta igrica nevjerojatno optimizovana za sva jezgra, ali u praksi 4 jezgra bez, ne fizička, samo fizička jezgra, ne logička, znači 4 fizička jezgra bit će dovoljno da pogure u bilo koju trenutnu igru. Sada se pitate vjerojatno koju ćemo ploču koristiti, to je Asus Prime X370 Pro, koja košta negde oko 150 EUR. Zašto baš nju? Pa zato što je potrebno ovaj procesor i kloku. Sada ćete pitati, pa mi možemo za te pare uzeti neki jači procesor, a neku slabiju ploču i onda imati bolje performanse. Dobro, ne, u pravosti jeste, ali zamislite kada bude izašao R2, znači R2600, šta ćete onda? Onda ćete morati prodavati ploču, kupovati novu. Jer ta ploča neće biti dovoljna za taj, za tu Ryzen drugu generaciju. E, ovoga puta ćemo se bazirati da ovaj računar bude upgrade na sljedeću generaciju. Zašto? Kao što znate, AMD filozofija da drže isti soket par godina. I ovog puta AMD su odlučio da AM4 soket zadrže neko duže vreme i mi ćemo našu gaming konfiguraciju bazirati na overclocku, nekom malom overclocku. A zapravo na ovoj ploči može i veliki overclock, ali fali vam malo bolje hlađe za koje trenutno nemamo novca. Znači, mali overclock na sobstvenom stock cooleru. Sada se pitate šta će taj overclock doneti u gamingu. Zapravo, kad igrate igricu, dajem primjer, ovo je samo banalni primjer. Ako igrate neku igricu, imate od 40 pa do 60 FPS, to znači da je minimum 40, a recimo neki prosjek je 60. Ali taj minimum zna da skoči, znači sa 60 na average da skoči na 40. Šta to u praksi znači? To znači da će imati ogroman set. Znači ono, 60 FPS-a na 40 FPS-a. Šta zapravo donosi overclocking? Overclocking će doneti da taj, to 40 FPS-a se podigne recimo 45-50 FPS-a. Sada ćete reći opet, ali bit će prosjek opet 65-66 FPS-a. Da, bit će prosjek 60 FPS-a, ali verujte mi, iz iskustva znam da je bolje igrati igru recimo na 40 FPS-a koji su konstantni, a ne da igrate recimo igru na 70 FPS, onda pada na 30 FPS, to je stvarno mučno za oči. Neće previše da dajemo oko procesora, izabrali smo R3200 i ovu ploču, idemo na RAM, koristit ćemo 8 GB RAM-a na 2666 MHz od Kingstona. Zadržat ćemo se na hard disku Toshibinom od 1 TB. Sad se vratno pitate zašto nema SSD-a. Da li ste primetili kada SSD ima boost? To jest kada igrate neke igre poput Total War. A verujem da velika većina vas ne zna šta je Total War, a kamoli da je pokrenulo Total War. Što se tiče GTA 5, znate kada SSD ima boost u online-u? Kada i ti i drugar imate SSD. E sad, ako vaš drugar nema SSD, onda neće vam zajedno učitati to kako treba, već će se bazirati na bottleneck, odnosno na učitavanju njegovog hard disk. Koji ćemo grafiku? E pa grafiku ćemo iz prošlog klipa, to je s čepinom GTX 1060 Zotac EMP od 3 GB. Zašto baš nju? On je dosta jači od 1050 Ti. Pokrili smo dobar, znači ovaj procesor u kloku može dosta da pogura 1060-icu. 1070 je dosta skuplja zbog mininga Ethereuma, tako da nema logike da se ide na 1070. Što se tiče AMD-a, jedini panel 1060 je 580. Sad znate koja je cena 580 i zbog čega. I zapravo nema logike da se koristi 580-ica u odnosu na 1060-icu. Sada ću reći, ali 580 je jača. Pa jeste jača u nekim igrama je 1060 dosta bolja. Sada ćete reći ima 8 GB video rama, pa da ima 8 GB video rama, ovo ima 3 GB video rama. U sljedećem klipu vjerojatno će biti GTX 1060 6 GB rama koja je dosta slična što se tiče RX 580 i ona košta pa 50% jeftinije od RX 580. Hajde završi ovaj klip, koristimo napajanje od LC Powera 600W, svima poznato legendarno napajanje
Da smo imali malo više novca, mogli se ići na neku EVGA ili Corsair seriju, ali nije bitno, i kućište koje bih ja preporučio jeste EVS Tour, koji će biti uskoro na recenziji kod nas već sutra ili prekosutra. Kao što vidite sa strane, cena je 625 evra. Jeste, nije do 600, već je do 625. Ukoliko kupujete računar od 600 evra i ne imate da dodate 25 evra, sačekajte par dana, mjesec dana i kupite ovakvu brutalnu mašinu. Navikli ste nas da vidite gameplay i FPS testove. Uživajte, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!